Poštovani gledaoci, vreme je za najnovije izdanje najšokantnije emisije. Bliznakinje Miljana i Nevena Arsić upravo zauzimaju svoje pozicije, a vi se udobno smestite. Došao je trenutak da počne novi Showbliz. Dobrodošli, poštovani gledaoci. Dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije Petkom u 9. Večerašnji gost izazvao je ogromnu pažnju nakon vesti o nasilnom hapšenju u po bela dana. Ispostavilo se da je neopravdano optužen za zločin koji, kako kažu, nije počinio. Uhapšen bukvalno kao vođa organizovane kriminalne grupe koja je uvozila iz Perua do Bolivije narkotike. Pevao je kriminalcima, a danas progovara o najvećem skandalu muzičkog takmičenja. Da li se potkupljuje žiri? Ko to određuje, ko prolazi dalje? Ko traži novac za svoj glas u takmičenju? On je sad malo psihički nije dobar. Sjećam se vrlo dobro da je on, da mu je bilo 10.000 eura da je bio krug. Ja sam ispao bio u tih top 10. Sjećam se, posle emisije mene ono zagrlio, kao ti ćeš doći sljedeće godine, ti si mlađi, on je stariji, njega smo morali sad da pustimo. Očigledno je da ne postoji kvalitet, glasanje i ide dalje onaj ko je najbolji. Nemaš pojma ni ko je se takmičio, onaj ko je pobedio. Jedan krug 10.000 eura. I kad je vidio da ovaj nema novac, on njega odmah tu emisiju izbacio i tu se završilo njegovo takmičenje. 10.000 eura mu je tražio po krugu. Večeras ekskluzivno u emisiji Showbliz. Prvi put na televiziji Hype. Vi gledate Showbliz sa Mirkom Plavšićem. Ostanite uz nas. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje vaše omiljene emisije, petkom u 21 čas. Kao što ste vidjeli u najavi, večerašnji gost je prepun skandala. To je ona mirna voda, ali definitivno večeras se spremite za talase jer vas čeka specijalna emisija. Večera sa nama u emisiji Mirko Plavšić. Dobrodošao. Bolje vas našao. Kako si? Odlično sam, super. S vas dve moram biti odlično. Eto vidiš. To je ta energija, mi širimo takvu energiju. Već je počela lepa emisija. Da? Osjeća se u vas. Nekako i ovako studio nam je veseo studio i sad će već neke od narednih emisija će biti novogodišnji. Možemo i tada se malo družimo. Planiramo svašta nešto za naše gledalce za to novogodišnje izdanje. Raspoložen sam uvijek sa vama za druženje. Hoćemo odmah onako u centar, jer prosto naši gledalci su navikli da mi pucamo odmah u metu. Tu sam, slušam. Dosta pažnje i dosta naslova je izlazilo o toj nekoj aferi, keš aferi. Dakle, dok takmičari neki... Tu gde keš, tu sam ja uglavnom. Je li tako? Onda znaš o čemu pričamo. Naši gledalci su mogli da upoznaju Mirka kroz jedno popularno takmičenje koje je na neki način vremenom postalo ozloglašeno. Radi se o takmičenju Zvezda Granda, gde je sad to diglo veliki haos i mnogi komentarišu da zapravo to takmičenje više se ne radi o takmičarima, nego se radi o nekom sukobu žiriju, reality zapravo. Pa vidi, ja sam bio na tom takmičenju 2007. godine. Tad je još bilo to takmičenje, da kažem, da su tu tražili pevači. Ovo danas je stvarno postao neki reality, mislim, tu izađu dva pevača, pevaju na binu, žiri 15 minuta priča o nekim nebuloznim stvarima, ti tako stojiš tamo, gledaš nešto. Oceni krompira i to ono. Pa, oni komentarišu kako se obuku. Pa nije dečko došao ovdje na modnu pistu, došao je da peva. Možda je došao, ne znam odakle, jedva je možda skupi za tu kartu da dođe znaš kako to sve ide, kako to danas funkcioniše. Onda meni to baš postalo onako danas malo katastrofa. Da, složit ćeš se da je nekada zapravo takvo takmičenje bilo lepa odskočna daska za pevače. Pa za pevače jeste. To je bilo dosta gledanije nego danas. Mislim, ja baš pričam sa nekim prijateljima koji se ne bave ovim poslom. Oni to uglavnom gledaju neke klipove kad izađu sad ne znam, ovaj je rekao ovo, žiri ovaj, ovo, znaš, njima to sad zanimljivo. Ja ih pitam ko je pevao, kažu, nemam pojma. Ispada da su pevači sada statisti. Pa otprilike, pa nije da ispada, to je tako. A kako je prošlo tvoje takmičenje? Eto, ono što je tvoj utisak. Ja sam bio, tad je to malo drugačije se takmičilo nego danas. Mislim, slabije danas to i pratim, pa nisam baš najbolje upućen. To je pre bilo baš uđe 20 sad muških pevača i onda se tu
pevaš na TV utakmici, ideš u nekih top 10 i onda to valjda ide 7, da li bilo 7 muških, 7 ženskih. Da. Ja sam ispao bio u tih top 10, baš bukvalno sam ispao kao 10. Mjesto mene prošao bio, sjećam se, baš Renato Henc. Posle mene je to baš pogodilo, udarili me na ego, dobro. I sjećam se, posle emisije mene ono zagrlio, kao ti ćeš doći sljedeće godine, ti si mlađi, on je stariji, njega smo morali sad da pustimo, jer on kao nema vremena sada on... Vidiš. Da ima sad tu, a treba im kao znaš pevača. Da. Mene je to toliko puklo da ja više nisam te uopšte da idem na... Ja sam čak, lično me i on zvao i ne znam kom se me nije zvao, da dođem ponovo da se takmičem, ja nisam teo. Dođi, potpiši ugovor, bit će sigurno prvi, znaš, ali nisam, posle sam ja to već, mislim da sam se ocelio, bio za Stuttgart, tamo sam živio neko vreme, posle sam u Švajcarsku otišao i onda sam počeo solo da radim karijeru. Zapravo tu sad očigledno je da ne postoji kvalitet, glasanje i ide dalje onaj ko je najbolji. Vidi, po tome što sam ja doživeo, to verovatno nema nikakve veze sa tim glasovima što se... Da. Pa što smo i rekli, zapravo danas to i nije takmičenje, nego je više zabava, eto da gledamo taj žiri koji se raspravlja i to je najinteresantnije. Zanimljivije žiri nego uopšte sad ti pevači koji dolaze tu da pevaju. Pa i koliko pevači sad... Toliko im se daje nekih, da kažem, scena i svega toga da su oni tu totalno nezanimljivi. Ti sad da pitam sad vas dve ko je prošle godine pobedio, nemaš pojma ni ko se takmičio, onaj ko je pobedio. Evo, ja kao novinar i baš smo i pratili u drugim redakcijama kada sam radila, prosto smo pratili i takmičenje. Za to takmičenje stvarno su pevači bili i ostali, kako to da kažem, zaista ima dosta kvalitetnih, ali neko anonimni. Zar nije poenta da se ulaže u njihove karijere, da se to napravi? Prve 3 sezone, ajde tako kažem. Treća je već polako isto počela da nestaje. Prve 2 sezone Zvezda i ima pevača koji su i dan danas i poznati, popularni, pravi pevači. Ovo danas već... Već prolaze sezone, ne znaš ko je ko. Ne znam ni kako bi to uopšte opisao. Ostalo je samo da im piše tamo na profilu na Instagramu kao... Zvezda i ta sezona. Petar Petrović, Zvezda bukvalno. 2013. Sezona ta. Ono također što je zatreslo medije i svuda se priča baš na tu temu, jeste ta tužba, navodno, koja je pokrenuta protiv pevačice Snežane Đurišić, a to je opet pokrenula majka ili jedan od takmičara, gde se navodi da je tražila novac. Šta ti znaš o tome? Pa ne znam, u pitanju je Dušan Vukadinović. Ne znam ko je dečko. Ne znam sad da je on joj tražio novac, ali imam jednog prijatelja koji se takmičio. On je sad malo psihički, nije dobar. Sjećam se vrlo dobro da je on, da mu je bilo 10.000 eura da je bio krug. Aha, jedan krug. Jedan krug 10.000 eura i njegov otac je onako malo lik koji je, voli da cuga i to sve. On je otišao kod p***ća i rekao nema problema, nek ide po kako ti krugovi, ja ću ti doneti lovu. Znam baš priča, druga emisija, treća, gdje su pare, evo, nadođem ti. Sljedeći, znaš, i njega bukvalno odradio ga. I kad je vidio da nema novac, on njega odmah tu emisiju izbacio i tu se završilo njegovo takmičenje. 10.000 eura mu je tražio po krugu. Pa znači ima mislim, to mene on priča, to je njegova priča. Mene lično nije tražio novac, samo me iz posla sam izbacio me, posle toga zvali su me da dođem, ali nisam. Nije mi to više bilo zanimljivo, pravo da kažem. Da, zato što postoji baš za HBH je dala izjavu majka tog momka, gde jasno ona do detalja priča. I sad mnogi su komentari i zapravo ljudi koji su čuli iste ili su prošli slične situacije, ne bi se to toliko javno pričalo da nema bar malo istine u tom. A da nema vatre, nema ni dima, ili kako se kaže. Da, isto ide po društvenim mrežama i onaj snimak gde baš pokazuje kao broj 1 i svi pritiskaju broj 1. Da li je to namešteno ili, znaš, sad ću da kažu montaža, da li ima toga? Pa ima toga ako nema. Mislim, nema to samo za da mi budemo iskreni. To je u svakom takmičenju da je neka vrsta tog takmičenja. Tako da to je... Pa znači šta, treba da imaš lovu da bi postao poznat? Pa ili da imaš lupa. Danas je to u svakom poslu.
ili imaš lovu ili imaš poznanstvo. Zato što je logično kao, ok, sad ja imam, dečko je talentovan, hajde da ide u takmičenje da bi postao poznat. Danas se mnogo malo gleda taj talent. Danas na estradi su počeli da pevaju neke i pevačice i pevači koji nemaju veze s pevanjem, ali ono koji da radi posao pune neke diskoteke, ne znam nija. Meni je to nebolozno. To je po meni dosta su krivi i mediji i ta publika koja više ne sluša, ona je počela da gleda. Znaš, kad neko peva, ona više gleda. Ja pričam s nekim prijateljem kakva je pesma, kao je, brate, znaš kako je spot ekstra što si uradio. Čovječe, kakva je pesma, šta sad ti on gleda taj spot? Da, spot. Onda sam ja provalio da ja moram da snimam spotove, bukvalno da ima neka filmska priča, da to bude... Scenarija? Scena, znaš, da to bude njima zanimljivo, da oni to gledaju, da im malo uđe ta pesma u glavu i to je to, znaš. Da, oni u stvari povezuju sa slikom kao film. Danas odeš na binu, ispolivaš se vodom, razumeš, nešto uradiš i ti si kao sad... A kačkavanje, pravljenje, to... Pa sir iscepaj, baci jaj na oko, usta i... Da. Da li bi ti tako nešto radio za novac? Pa normalno da ne bi, mislim, meni je to. Ja odem, pevam, moja publika što dolazi kod mene na nastup, ona zna da sam ja došao tu da pevam, pravim dobro žurku, imam dobar taj neki repertoar što svi to pričaju, znaš. Ali tako nešto da radim nisam baš nešto. A da li je skandal jednako popularnost? Da, pitanje onako baš teško da se odmeri. Pa razumeš na što mislim, znaš? Pa ne znam kako bi sad odgovorio na to pitanje. Znaš kako, po tim nekim starijim vrednostima, ne. Po novim vrednostima, da. Ako te nema u medijima, ako ne postoje naslovi o tebi, tebe nema. A kakvi će naslovi... Ali nije to baš tako, vidi, ja ću to reći sad po meni. To možda pre, kažem, kad su postojale prave vrednosti, ali sada... Ja nešto nisam po medijima i da idem po emisijama da tim trčim i to. Nemam ni vremena. Zato ti hvala što si večera sa nama. Prosto želiš te neke starije vrednosti. Ja se slažem, ja bih volila se vratiti te neke imam vrednosti. dosta posla i ja ne mogu da kažem sad da nešto utiče to što se ja ne pojavljam u medijima ili što se ne piše o meni da ja posla imam, mislim, glupo je da pričam. Ja sam, na primjer, sad da pričam Novu godinu, ovu koju sam sad pevam, ja sam je pogodio 2. januara, bukvalno posle... Ja stvarno imam posla... Aha, ti završio Novu godinu, iskidao prošlu, pa kao... Ja imam posla, meni je već i sljedeće godine već popunjeno. Tako da ne mora to da znači. Kakav si ti na terenu, to valjda ti ljudi vide, skontaju i... To sam iščula od nekog, radili smo s nekim emisiju, baš je neko rekao, imam to koliko hoćeš tih i tezgi, i posla privatno, i tih nekih privatnih veselja, da ne moram da budem u medijima. Ja slabo radim privatna veselja. Mislim, baš radim, uglavnom petak, subota radim, tu su neke diskoteke i klubove. Radim privatna veselja, ali isto to kad dođem da radim isto svoja 2 bloka i ja sam gotov. Pa to je kad možeš da budeš sam svoj gazda, to je super. Samim tim, ja bih sad prešla na tu prvu rubriku za večeras, pa da pređemo i taj glavni naslov, što je glavni naslov bio u medijima i gde su svi bili šokirani. Idemo na Udar 7. sjele. To je naslov, mislim da su svi to preneli, koji glasi uhapšen pevač, istraga u toku, oglasio se njegov tim, ispljuvao snimak hapšenja optužene za zločine. Je li to to? Pa da, ja sam bio uhapšen bukvalno kao vođa organizovane kriminalne grupe koja je uvozila iz Perua do Bolivije narkotike. Ja sam bio vođa inače toga. Naravno, vidiš kako si ćelav, mora bude vođa ćelav. Valjda tako izgleda. Da. Šalim se, to smo snimali spot. Ja sam onako izrezanju, imali su one pištolje i te značke, mislim, nije to ništa bilo pravo. Da. I rekao, hajde da se slikam s vama i ovaj me slika. Rekao, hajde slikaj me kako me kao hapse. I oni to odrade, to je izgledalo kao da me stvarno hapse, on je to snimio i okači na, to nisam ja čak ni okačio kod mene na Instagram, nego kod menadžera. I on kaže, čovječe, počeli svi da me zovu, da mi pišu, šta je ovo? Rekao, daj da okačim kod mene, da vidim šta će bude. Ja sam okačio kod mene i posle sat vremena to izašlo u svim Svi portali su to preneli. Novinama. Mene zove brat kao, gde si ti? Koji me čovječe snimam spot? Kao, nemoj da lažeš i si u zatvor. Rekao, jeste i pričam na mobilni telefon. Pa zato kažem sedma sila, kad krene mašina, imam dosta prijatelja u Novom Sadu, inspektori i... Da. Znaš, svi su me, posle 2-3 dana me zovu kao, brate, šta se desilo, listina? Kao, zvao sam ja vamo da vidim desi, ali nemate nigde ovdje, sto iz Beograda dolazili do hapse. Rekao, da, baš dolazili da vidi ko je to, da. Ali nikad ne bi rekao za narkotike, stvarno, ne deluješ. Ne deluješ. Vođa. Znači, mora da bude drama. Ne prđeš ruke, ne prđeš. Nema, kako. Znači, drama. Mora bude drama i da to odjekne. Pa ja to vidiš da, mislim, to što sam uradio iz zezanja,
mislim, svi mediji su pisali. Sad nešto ja uradim što, znaš što, kao, snimio sam pesmu, izdao sam spot, kao, dobro, važi. Kao važi, sad nešto se desi ovako i kao svi, to su bile naslovne strane. Nikad toliko nisam izašao u medijima kao tada, zbog tog i zato ti hvala puno na večerašnjoj iskrenosti i na tome što si konačno, evo, i progovorio o nekim stvarima koje realno narod koji nas gleda, svi to znamo. Nas, prosto taj narod iritira ta situacija da ljudi neće da kažu. Dobro, Dušana zovu. Znači, da je Dušan primljen. Neđe kraje magu useli. Da je Dušan primljen. Onda nas ponovo kontaktira ova organizatorka i kaže da Dušan ima to prvo snimanje 4. oktobar je bio. 4. oktobra. Ja kao majka srećna. Da vam kažem. Odo u kraju svi. Ja kao majka srećna sam. Nešto sam ispunjena sa srećom. Evo, reko sad, moje dijete napokon da pokaže. Da pokaže što zapa, kako bude. I biste li mi vjerovali? Iako sam zdravstvenog stanja, baš ono, nisam baš najbolja. Znači, dala od sebe majka. Jesam. Znači, sve sam dala od sebe da pođemo u Beograd. Kažem vam, kad sam došla u Beograd, osjećala sam se nešto srećno. Nema vam kritike. Bilo se nešto srećno. U hotelu su nam bili, sve su nam bili svi uslovi što se toga tiče, sve nam je bilo dobro, sve je bilo organizovano kako treba, ja neću ni da Bog da kažem ništa loše za to. Znači, organizacija super. Dušan je nastupa. Gdje sam ja samo, gdje sam birao ja pjesme lično. Ja i moj otac, pošto on je slušao... malo i muziku volio. Baš voli muziku i ploče, imao sve od svih pjevača, ne samo narodnih, nego i zabavnih i tako, gdje smo mi izabrali te dvije pjesme od Marinka Rokvića, prvu, jedina moja, to je bio neki moj moj izbor, a drugu koju ćemo, ali moj tata zna da i ja naravno da Šabana Šaulića pjevam onako, evo da ne kažem sad, pošto mi je moja mentorka rekla da ti ne umiješ o Šabana, nego samo ona da umije o Šabana. I ja sam rekao, dobro, ali sad nećemo, to ćemo kasnije. Dobro. Gdje sam ja izabrao pjesmu, pa možda i ono, nekako naziva s namjerom dođe u veliki grad. Ja, razumijem ono, nekako, eto, i nju sam izabrao i svoj tonalitet koji je, eto, ima snimak koji mi je lego sve najbolje i bez ikakvih, tada u prvom krugu bez ikakvih podmećanja i nadmještaljki, gdje mi je bio sve glas odličan, znači sve odlično, ali tako je možda bilo u prvi krug, tu se već ne namješta, ali... Evo, ova jadna žena u ovom intervju, ona se... Pa nema šta da krije, mislim, to je istina. Jedino ako lažeš, onda nećeš nešto da kažeš. Tako je. Znaš, jel se plašiš da te ne uvete u nekoj laži? Mislim, ne lažem ništa, pričam sve... Sve kako je. Ima pečat, ono što kažu. Da. Tako da... Konkretno se radi, znači, to je bio kandidat Dušan Vukadinović, njegova majka Nata Vukadinović i ona je rekla, sad ću samo da citiram njenu izjavu, kaže, nigde ne postoji da sam ja tu pevačicu pomenula u negativnom kontekstu, samo sam njene reči, ako ona to smatra uvredom, znači da je ona mene prvo uvredila tražeći pare od mene da bi Dušan nastavio takmičenje. Samo sam ja te njene reči dala u etar. Nakon toga se desila tužba upućena majci koja je odbijena. Pa majka verovatno imala poruke i ne znam ja šta mislim. I sud je procenio da je... Tako da se to odbije, znači da ima neki dokaz da je to stvarno bila istina, jel? Da. Kaže, sud, prvostepeni sud ili prvi osnovni sud u Beogradu, njenu tužbu odbača traži da se donese CD, to jest videozapis od tog dana 15. februara 2023. godine, gde je taj CD dostavljen. Međutim, isti je bio prazan. Znači, na tom CD-u ili videozapisu postoji gde sam bila ja, u tom trenutku kada je došla Snežana i od mene da traži. Ja sam se nalazila u sobi za podršku. Ona je meni rekla da pođem u drugu prostoriju, čučnula ispred mene i tražila pare od mene da bi moje dete, to je Dušan, nastavio takmičenje. To je sveta istina. Htjela sam da obavestim javnost da se zna da je sud prepoznao moju istinu i tužbu odbacio, priča žena. I imamo ovde, mislim, sad ćemo moći gledalci da vide to rešenje. Žena je imala verovatno sve crno na belo. Da, ima rešenje suda da je odbačeno. Ti sad nešto kao nije tačno. Da. Pa vidiš da je tačno. Pa jes. Baš tako. Sljedeći naslov je poklonio Mercedesa siromahu nakon što ga ostavila žena. Pevač o lažnom sjaju, raskoši i bogatstva. E vidiš, koliko ja znam, ti imaš ženu.
Imam, da. Imam ženu i dvoje dece. Je li to fora, kao clickbait? Pa to isto spot smo snimali, u spotu ima scena gde spot je ceo kako ja živim u tom bogatstvu i poslije počinje sve to da me nervira i posao i nemam vremena ni za ženu, ni za porodicu. Ni za porodicu. Ali dobro, to jeste realno. Pa realno, to je tako. I na kraju spota kao dolazim do vile i s autom i ostavljam ovo mi ključeve od vile i od Mercedesa i to je opet otišlo. Opet je film neki. Pa te spotove što sam u zadnje vreme snimao, to sam sve ja osmišljao. Režirao, da. Bravo, svaka ti čast. Jel ima malo šlihta za to, pa onda malo sam pustio sebe da to mogu da radim. Mašti na bolju. Pa da. Sad ovo nije spot. Kriminalci su, gospoda, dali su mi 50.000 evra. Pazi, ovaj naslov nabuđen. Poznati pevač šokirao priznanjem. Vidiš, ovdje si rekao da kao dešava se kad si pričao o bakšišu, ne mislim o nekoj emisiji. Pa, to je tačno. Znam šta sad tu pisalo. Kaže, svi mi imamo posla sa kriminalcima, ti ljudi mnogo vole muziku, zovu nas pevača. Pa to su gospoda ljudi, mislim, koji dođu i niti te dave s pesmama, niti bilo šta, ostave ti pare. Uglavnom to dobiješ posle nastupa u koverti. Nećemo sad tebi nešto tamo da ti soli malo i glupo, znaš. Ali to što je za 50.000 eura, to se stvarno desilo, ja tu nisam pristupao. To je od, ne znam sada mogu da imenujem te ljude, ali bolje ne. U jednoj diskoteci je došao taj dečko i ja sam izbacio pesmu duet sa Janom Vesti. I on je DJ-u otišao i dao mu 50.000 eura i rekao da cijelo veče ide samo ta pesma Vesti. I DJ je cijelo veče puštao, pošto je to DJ-a i došlo... Kako ne, pa zavrtilo mu se u glavi, ali će da pušta. No mene zanima ko je taj čovjek kad ima to ko hoće tu pesmu. Pa to ti znaš, to sledeće. To kao za sljedeću emisiju. Može, ostavit ćemo. Ne, nazvat ću ga pa reći, jel mogu ja? Jel mogu ja? Nemoj, brate, molim te. Da, dobro. To od meraka, onako. Dobro. Također, vezano za takmičenje tvoje u... Izvini, mislim da negde i piše u novinama ko je Nisam da mnogo da kopam, zato što nisam, eto, prvo ti je gostovanje, pa neću mnogo da kanalim sada, da ne bude sad baš. Da, hvala. Također, vezano za takmičenje, ovdje piše u nekim medijima da je čak takmičenje prekinula i smrt tvoje majke. Pa nije, meni je majka umrla posle tog takmičenja Zvezda Granda, dosta posle takmičenja. Ali nije za vreme takmičenja Zvezda Granda. Odakle ta informacija onda, kako to? Pa ne znam. Zvuči kao strašno, baš strašno zvuči. Pa da, ali zvuči kao... To je desilo dosta kasnije. Da. Kaže, karijera koju je uspešno promišljeno gradio, biva trenutno prekinuta zbog tragične smrti. Pa i prekinuo sam normalno da sam prekinuo karijeru kad se to desilo. Naravno, mislim. Mene je to baš pogodilo Da. smrt majke. Ja sam baš bio posvećen. Mene je majka mnogo volila, mislim. Ja imam i brata i sestru, ali ja sam je bio sve bukvalno. To kad se desilo, mene to baš... Mislim da ni dan danas nisam došao sebi od toga što se desilo. Baš mi je to izvuklo neku, da kažem, veliku ljubav iz mene, neku emociju koja, verujem da još se to nije vratilo meni na staro. Dobro, znaš kako, prosto ni ne možeš da neke stvari da budeš ni spreman na to, iako sve nas to čeka negde... To se dosta brzo desilo. Je ona bila bolesna? Pa, bukvalno mjesec dana. Jo, prestrašno. To se sve izdešavalo za mjesec dana, žena je bila zdrava, sve, i to je nekih mjesec dana sve bilo. Pa šta se dogodilo? Pa ona je imala rak štitne žlezde. To nije bilo leka i to je, mislim, tako se završilo kako se završilo. Mislim, život ide dalje i sve to okej, ali... Mislim, ne mogu ni da pričam sad o tome. A vidim, ti si na ivici suza. Katastrofa, da. Ne volim da pričam o tome, nikad nisam ni pričao o tome. To je nešto što je porodično, ja to nekako držim da se to izlazi odatle. Da, ali stoji ti tu i da kažeš i dalje nisi svestan da zapravo nje nema više. Pa, mislim, sad sam manje više i svestan, ali ja to i opet nekog sebi ne mogu da... Da, a da li si tražio načine da pomogneš u smislu, ne znam, u tim trenucima, da li si bio uz nju? Pa, bio sam baš bukvalno, aj sad ću nešto da ispričam, 3 dana pred smrt moje majke, mi smo nju dovezli iz bolnice, doktor je rekao bukvalno o njoj ostalo još 7 dana i bolje da ide kući, da bude tu sa vama.
Mene je 3 dana zadnjih toliko boleo stomak da je to katastrofa. Ja sam bio u sobi, ležao i sjećam se da je moj brat ušao u sobu i rekao, ajde, kaže, moraš da ustaneš. Ako ne mogu da ustanem, boli me stomak. Pošto sam bio i išao na infuziju, bio sam završio na hitnoj. I on baš kaže, umrla je majka, kao ajde ustaneš. Mene je u tom trenutku i stomak prestao i sve. Sve. Kao nešto da mi je puklo i kao da sam, ja sam manje više znao. Mislim, nisam znao šta je, nije to ni, brat moj dosta jači od mene, on to meni nije to ni da kaže. Ali negde nisam mislio da će se to uopšte desiti. Mislio da je nešto bolesno, ali da će se da ozdravi. Da, nisi znao dijagnozu? Pa ja nisam, da. Aha, krili su od tebe, da. Verovatno zato što znaju koliko si vezan. Ja sam baš malo veći emotivac od svih njih. Da, jasno. A da li je do posljednjeg trenutka, da li pamtiš posljednji trenutak sa njom u kontakta? Pa pamtim, kako ne pamtim sve te trenutke. To je nešto ostalo urezano u meni što neće nikad neću zaboraviti. Malo mi je žao što ja sam počeo dosta mlad da se bavim ovim poslom, negde sa 14 godina sam otišao od kuće. I uvijek kad su bile ta neka, da kažem, druženja, porodična okupljanja, ja sam uvijek radio. Malo mi je to krivo što nisam više boravio kod kuće, da bi imao još nekih lepih trenutaka. Da, ali dobro, sigurno smo da ona i sad je ponosna na tebi i da razume sve to. Ja verujem da jeste, da. Da. Dobro, hvala ti na ovome sad trenutku. Da, ali meni je ostalo nedeta u glavi. Uvijek me to potrese kada čuli smo dosta tih ispovesti, imamo i drugi projekat na Hype televiziji koji se zove Nedokazani, gdje čujemo dosta tih životnih priča. Kad neko kaže, ostalo je još 7 dana života. Prosto, kako vi možete da to znate? Pa to je meni brat posle rekao, doktor je njemu to rekao i... Je li bilo baš 7? Pa ne znam. Kako reagovati na to? Ja ne znam. Pa to tako ti saopšte ti doktor, mislim. To je katastrofa. To je baš strašno. Pa vidi, oni verovatno ljudi imaju toga. Mislim, svaki dan mi se dešava, oni više to verovatno... Oni to kažu pa kažu, njima je to verovatno... Oguglali su? Pa oguglali su ljudi na to. S druge strane, ne znam da li bi oni... Kako što da neko ko primi, da razume to. Tebi to mora da saopšti, da ti kaže. Mislim, oni mogu i da ostavi ženu, znaš, on je rekao, bolje da ide kod kuće da boraviš nešto to vremena. Koja ti je najlepša uspomena na majku? Pa ima ih dosta. Veruj mi da ne mogu sad nešto da odvojim sad. Imam dosta lepih uspomena. Sad nešto da posebno odvojim ne bi mogao. Pa dobro, sad će da ti se vraćaju uspomene, sad idu ti i praznici i negdje lepi periodi, prosto tad se vraćaju sve uspomene, tako da... Pa vidi, ja svaki dan negdje sa sobom razmišljam o njoj, uvijek nešto, se setim nečega. Nije bukvalno prošao ni jedan dan da nisam nešto se setio. Ali zato treba držati mozak zauzetim, kao što ti mnogo radiš i onda nemaš vremena sam sebe da ubijaš u stvari. Koliko može da bude čovjek zauzeta da tako nešto izbaci iz sebe, tako da je to malo teže. Jako je teško, pogotovo vama koji se bavite pevanjem. Kada se tako neka situacija dogodi, neke te stresne situacije, životne situacije da... To nije samo u ovom poslu, to je u svakom poslu. Pa nije baš, jer evo konkretno ja... Pa znam, ali ja konkretno meni kad se dogodi tako nešto, ja odem na bolovanje, a ti moraš da pevaš. Pa vidi, nisam ni ja sigurno nekih 6-7 mjeseci niti sam pomislio da ću da pevam uopšte. Mislio sam da neću više moći da pevam nikako. Jer mi je, počeo sam posle nekog perioda da razmišljam da je to moj posao, da ja moram da se vratim tom poslu, da se bavim tim. Dobro, to je zdrav razum, jasno. Ali kad dođe taj trenutak da kao iću sad da pevam, vidim da ja neću moći da iznosim iz sebe tako nešto. I baš mi je bilo, sjećam se prvi nastup kad sam otišao da jedva sam počeo da pevam. Hoću ja, ali nešto mi ne dozvoljava. Baš mi je bilo nešto katastrofa teško. I vremenom to prevaziđeš. Da. Pa to kažemo, prirodi posla. Prosto ja na svom poslu ne moram da pevam. Tebi je to posao prosto tako zarađen. Dobro, tako nešto kad se desi, mislim... To su vanredne situacije, apsolutno. Nema slavlja i toga, jel? Da, naravno da ne. Posao mora da se radi, mislim, čovjek mora od nečeg da funkcioniše, da živi, da... Da, to su teške situacije kod nas. Ovo je možda posao koji u tim nekim trenucima je baš... Baš teško. Težak za nastaviti radi dalje. Kako ne, pa mnogi su i prekinuli. Mislim, u takvim situacijama što kažeš mora da ostane glava, da ostane sve priseban, da može... To se dešava, takav je svet.
Ali lako je reći, I jednog dana ćemo da odemo odavde. Ali lako je reći. Pa, ja mislim da je dosta lakše otići nego reći tako nešto. Aha, da. Ja verujem da ti toga nisi svestan kad A da li si bio ljut na svoj porodici što ti nije rekla? Pa nisam, kako da budem ljut. Nijednog trenutka nisam ni pomislio da budem ljut. Nego da si bio upućen, možda bi drugačije. Pa, bolje što nisam znao. Nekako mi je možda bilo i lakše. To bi baš onda bilo teško. Da. Nisam ljut i ne mogu nikada da budem ljut na moju porodicu. Šta da se desi? Ono je uvek uz mene, ja sam uvek uz njih. Gledali su šta je najbolje za tebe zapravo. To je da ga zaštite. Tako je. Da. Konkretno, eto i Marko Bulat je gostovao u Show Blizu kod nas i on je tada govorio baš o tim nekim teškim životnim situacijama kada je on bio prepun tuge, a morao je da pusti glas i da peva. Kao što su, ne znam, smrt majke, ratno stanje i tako to. Vaš posao uopšte nije tako naivan. Pa nije, pa vidi, to je Što on kaže, samo to što možeš da pevaš. Mislim, ti u takvim situacijama treba da pevaš, a nešto se desilo što je, ne da te povredilo, nego što jednostavno iz tebe iznosi neku emociju koju ti to jednostavno si, ta osoba je odnela to sa sobom. Ali, opet kažem, moraš to da nekako u glavi sam sa sobom. A da li je istina da pevači, ono što kažu, kad pevaju, zapravo moraju da osjete neku bol ili veliku emociju da bi svoj potencijal pun imali od pevanja? Pa ne verujem. Mislim, znam dosta kolega koji nisu nešto izgubili nekog, da kažem, njima... Ako si tužan, pa onda nekako doživiš to. A dosta pevaju emotivno. Mislim, to zavisi kako ti osjećaš muziku. Kakav si ti u stvari unutra u sebi. Da. Ti ako si emotivac i ako tebe pogađaju te reči koje ti čitaš dok treba da otpevaš tu pesmu, normalno da ćeš ti nju da otpevaš mnogo emotivno. Drugačije, da. Mislim, dosta je pesama snimljeno koji su onako za plakanje. Svi mi imamo neke životne priče da se dese u to neka prekretnica tvojeg života, da počneš posle toga da snimaš neke pesme, pa da one više isplivaju nego te neke što si snimao pre. Mislim, sad pominjem pokojnog Džeja, on je njegov Sinan Sakić. To su sve neke, od početka do kraja njihove karijere, to su sve neke njihove životne priče. Jest. Mislim, tekstovi, što je Sinan rekao, ja neću da snimam pesmu koja nema bar 20% mog života u tom tekstu. Pa zato što se pronalazi. Sad moram da pitam takođe, među tim legendama naše muzike i na Balkanu je i Aca Lukas. Nedavno je Aca Lukas rekao da zapravo je za sebe, kad su ga pitali zašto je Aca Lukas zvezda, zato što sam među ljudima. Da li je to ključ uspeha danas? Da budeš među ljudima i da budeš u kontaktu sa svojom publikom? Pa normalno da jeste. Mislim, ne možeš ti sad samo da dođeš, odeš u diskoteku, otpevaš, uzmeš pare i ideš kući. Doviđenja, prijetno. Boraviš po tim kafanama da se malo družiš. Malo da budeš bojem. To. Ne može to tek... Mora malo novce, je li tako? Pa mora malo da sedneš, da te nema 3 dana kući. 2. Koliko možeš da izdržiš, jel? Koliko da žena? Pa, otprilike. Nema tih problema. Nemaš. Dobro, ti si emotivac i ti si fin pevač. Nije kao što bio predrasude za pevače da su švaleri. Ne, to su fudbaleri. Fudbaleri, zanela. Morat ćemo da kopamo malo više o fudbaleri, spremite se. A nije to je, vidi, to su predrasudi koji se vuku već zadnjih 50 godina, kao pevači su švaleri. Pa kao kafana, pa... Šta je doktor, ne znam, vozač kamiona, autobusa? Što za ginekologa nekada da švaler? Kamerman, evo vidi kako mlad, lep. Što on nije švaler? Pa i on je u ženskom društvu svaki dan. A možda kao piće malo ovo, ono naše. Pa šta je, možeš popiješ nešto. Da, pa dobro sam. Ne sme, dobar je. Jel ti piješ kada radiš? Pa normalno da pijem. Misliš kako da sad uđeš u kafanu kada ne pijem? Daj, nemoj da me zezaš. Ja me par puta pitaju, kao čovječe, pa ti se, kao malo si popio, pijan si. Pa normalno da sam pijan kao pogodile me pesme. Pa kao ti pevaš te pesme, pa zato su me i pogodile. A zato i tako zvuči, je li tako? Pa ne možeš, ti dođeš sad kao nešto utegnuti, sad ćeš ti da pevaš. To je razlika između... Ti ljudi koji su tu došli, oni to neće da osjete, njima to... Ne osjećaju tu energiju, ne možeš da im preneseš tu pesmu. Znači, moraš malo da ga dodaš. To je razlika između urađenog i odrađenog nastupa.
Pa ne znam kakav je taj... Pa ne kažem urađen je ono kad lepa, ali odrađen je samo da ga odradiš. Ali u zadnje vrijeme ima dosta, se pojavljaju na estradi koji su baš... Baš tako, odrađeni. Samo se uzme keš i čao. Da. Kao što je malo pre Miljana rekla vezano za Lukasa, da moraš da budeš među narodom. Ja mislim da sam tu konkretno mislila na te YouTube preglede, na taj način zarade, da se izbaci samo pesma, a tebe nema nigde. Pa vidi, ja, kako sam počeo da se bavim ovim poslom, aktivnije da kažem, da postajem, da snimam svoje pesme i to. Ja sam to gledao da dosta radim na projekciji muzike. Da svakih nekih 2 mjeseca do 3 izađe neka moja pesma. Jer ti ako, došlo je današnje vreme da ti ako bukvalno ti za 3 mjeseca ako ne izbaciš pesmu svaka 3 mjeseca, tebe nema nigde. Ti se gubiš. A danas pesme nisu mnogo, nisu jeftine. Pa nisu jeftine. Ti dok snimiš spot i pesmu, realno, tebi treba 30-35.000 eura. To sam stavila te pitam, koliko treba novca da izdvojiš za jednu kvalitetnu pesmu plus spot? Pa tu 35.000 eura. Da snimiš pesmu i da snimiš spot. Da daš neku reklamu, ne znam, nija šta. To nisu male pare. A ti treba da zaradiš te pare za ta 3 mjeseca. Da. To ako ne gruvaš... Znači moraš da voliš taj posao da bi... Pa moraš da voliš, mislim, ja ovo mnogo volim i ja sam ko klinac, sećam se, nisam ni znao da ću da budem pevač, ono bio u dvorištu, pričali smo, uzeo neke kante i lupo peo Đurđeva. Sad ja postavim tu brata, sestru, dođu neki iz ulice, ja kao držim koncert na Marakani i oni kao pevaju, ja sam to zamišljio, znaš. Stvarno, brate, ono ja 8. razred na maturi i oni svi ovi drugari, kao ajde da peva, ovaj kao peva. Ko bre peva naš? Kao ajde, sećam se, ono izašla pesma Osman Hadžić, Odem li u Venuću. Ti mene ne voliš, se tako zove? Ja. I ja kao ja znao tu pesmu. I ja uzeo da pevam i ja sad gledam, rekao, brate Milija, stvarno pevam. Ja sam peo ono po školi, znaš. Ustanete profesor, kaj nešto za 2 otpeva i to. Da. Opa, znači koristilo se, a? Pa za 2, da. Ali prolazna. Ali znaš kako, sve ide stvarno od malih nogu, pogotovo taj talent. Pa ovo ti je sve negdje kako sam provalio vizija nečega. Ako ti nemaš viziju i tu moć privlačenja, džaba ti bilo šta radiš. Da, baš. Ja kad se sjetim nazad kad smo bile male u vikendici, baš smo bile, tamo smo odrasle sa bakom i dekom, nazad smo svaki dan vodile dnevnik. Se sjećaš toga? Pa eto. Ako čitam novine ovako i vodim dnevnik. Što zračiš, to privlačiš. Pa normalno. Da, to je to. Jeste, kad smo kod društvenih mreža, ti si meni pomenuo da zapravo, htjela sam da pokrenem temu cyber nasilja sa tom, zapravo koliko su danas mediji važni, toliko su i društvene mreže preuzele neku kontrolu nad tom popularnošću. Samim tim, ti si imao do nedavno neki problem na mrežama. Pa nisam imao problem. Ja se manje više, totalno sam, što se tiče tih društvenih mreža, stara garda toga, mene to i ne zanima. Ja sam ono da ostanem u kafani do 7-8 ujutru posle nastupa i ne znam ni ja. Sad nešto da sam se bavio tim društvenim mrežama, ne. Čak i ovo što sad imaju te i TikTok, ja TikTok svog i ne vodim. Do pre nekih 2-3 mjeseca Instagram je vodio jedan dečko, baš ovdje iz Beograda. Njega se sad uvatio nešto da tužim, pošto se dopisivao s mog profila, slao razne poruke i tako. Baš smo bili ugasili Instagram profil kao u smislu da sam varao ono, znaš, okačiš nešto za pomoć pa ima ispod broj... Aha, broj za pomoć, da, dobro. Da li on to stvarno kačio te nebuloze i da li su to bili njegovi računi od banke i šta i neko je to prijavio, meni se ugas profil, ja to provalim da on to bavio se time i mislim on to meni sve i priznao i sad manje više. Mislim to je neki problem, ajde. Čekaj, s kim se dopisivao, ali ima nešto škakljivo? Pa dopisivao se, znaš, dođu mi drugarice neke, ono što znam, kao što mi, kako ti nisi sramotan? Sad ja ono gledam, rekao šta je bilo, čemu se radi, znaš. Koliko sam bio pijan? Bukvalno je pisao od moje žene majka, gde je žena ono poslala moje ženi poruke, kao šta je ovo? Pa šta je pisao? Ja ono gledam, pa šta je pisao? Pisao nešto kao da se udvara ili? Pa nije, da li nešto pisao kao mnogo ste lepi, koliko me već pratite, želim da znam nešto. A univerzalno kao neka? Da, znaš. Sad šta je on pisao, moguće da je pisao svašta. Da. A ja sramota, čoveče. Misliš, mene nije sramota, nema ništa sa tim, tako da mislim. To je on pisao. Mislim, najbolje je da sam uspio da pišem majici moje žene. Da. A kako je žena reagovala na to? Pa znala je ona da je to
Pripremio se ti to? Neko, da, pa ja to pripremim sve u full. Sve u full, ona je pripremljena da zna sve. Ali nije dosta se pojavljivalo lažnih profila, Mirko Plavšić, oficijal i... Mislim, stalno ja to šaljem da se to prijavi, da se pogase. Da. A reci mi, s obzirom da smo ispratili... Ali to se baš neko nakačio, izvini što te prekidam. Baš na tebe? Baš se neko nakačio na mene i baš sam se pre 2 noći pošto mene uvijek blokira. I onda taj profil čim se blokira, on pravi vjerovatno novi profil. I ja sam uleteo s njim da se dopisujem, da li muško, da li žensko, ne mogu da provalim. Znam da je baš pisao, sram te bilo kako snimaš, mislim da je neko iz Bosne, pošto piše pjesme, ostavi ženski rod na miru, kako ti nije sramota da snimiš onakvu pesmu. Pjesmu? Da, pjesmu i to. Može Crnogorac? Pa, ne verujem, zato što ne radim po Crnoj Gori, dosta radim po Bosni. A šta si se zamerio? Pa ne. Si se zamerio uopšte? Pa nisam, sad da nekog znam da sam nešto nekom uradio ili nekog da sam povredio, nisam. Da. Ne znam. Vidiš, to može da bude... I na YouTube-u mi piše, mislim da je to ista osoba. Na YouTube-u, jel? Da. Pošto sam sad provalio iz dopisivanja mog sa tom osobom na Instagramu i na YouTube-u vidim da pošto mi se neko isto nakačio na sve pesme čim izađu, odmah su komentari neki katastrofi. Mislim da je ovo neki psiho, vjerovatno. Pa moguće da ti imaš ti hejter, pa mislim, vid hejter, ima koliko hoćeš, ovo je baš na gde malo odmori od mene, čoveče. Ma, veruj mi, hejteri rade za tebe. Pa to oni pravi posao, da. Da, on ti vrte algoritam. To si upravo. Ja ih uvijek pozdravim hejter. Imamo omiljenu hejteru koja se zove Slavica, ona nastala, tako da sam je ima ime. Ona izmišlja ime, to je za sve te hejterke. Da li smatraš da su mnogi ljubomorni, jer dosta ima ljubomorne na toj javnoj sceni, pogotovo u današnje vreme kada se gledaju ti YouTube pregledi, prosto to je neko takmičenje, trka sa vremenom prosto. I negde se na osnovu tih YouTube pregleda se ocenjuje da li neko uspešan ili ne. Ti na svojim pesmama na YouTube-u zaista imaš milione. Ali vidi, pa nemam sad puno. Ja imam sjajnu tu vest, ona ima nešto preko 20 miliona. Sve moje pesme su tu 5, 6, 7 miliona. Da. To su neki realni... Ja na 23 miliona. Jel? Pa nisam sad. Mislim, to su neki realni pregledi. 10 miliona, onda imaš ovde 7 miliona, 3 miliona, 5 miliona. Pa dobro, da. Mislim, ja gledam pesme koje ima po 78 miliona pregleda. Da, čovjek, mislim. Ali s obzirom na to koliko se medijski ne eksponiraš... Sad ću ispričati jednu priču, ja sam bio gost u jednoj diskoteci u Austriji, da je došao da... Ja sam tad bio rezident pevač te diskoteke, pevao sam tu. Nisam ništa ni snimao i došao jedan pevač da gostuje, da je njega gazda doveo bukvalno zato što je njegov sin rekao kao ajde da dovedemo njega, on svio koliko ima pregleda na pesmama, znaš, on je poznat, popularan. Oni su ljudi, ne bave baš toliko estradom. I oni su doveli tog pevača da je bilo, mislim da je negdje oko 76 karata prodao u diskoteci koja prima 800 ljudi. To je sramotno. I on je izašao da peva sve okej. I na Fajrentu mu gazda rekao kao, šta je ovo? Jer mogu malo da korigujemo cenu, pošto je cena bila abnormalno velika. Da. I on je njemu na to odgovorio kao, ma mene to ne zanima, kaže tebi ne radi diskoteka, kao jesi ti vidio koliko ja imam pregleda na svojim pesmama. I moj gazda rekao, pa da je 1% došao tih tvojih pregleda, kaže, meni bi ovdje 4000 ljudi čekalo napolju. Ali dobra fora, kao tebi je krška. Kao tebi, ali i pre tog dečka su dolazili pevači, punili diskoteke i svašta. Pa to je zapravo lažna slika, onda su to kupljeni pregled. Pa nije to realna slika. Mislim, ti pregledi su totalno nestvarni. Ali dosta stvaraju sliku o nekome ko radi prosto. Vidi, sad ja pevam pesme na nastupima i moje i tuđe i nemam s tim neki problem da pevam nečiju pesmu ako je hit, znaš. Da. Možemo da dođi da je pevam, da se bavim tim poslom i... Tako, ljudi vole, ljudi traže i onda pevaš, naravno. Ti vidiš u lokalu kad pevaš nečiju pesmu, da li ona stvarno hit ili nije? Hit po tim pregledima ili nije. Da. Iako nije ti izbacuješ, znači da su to tamo napuckali, nakupovali. Da. Mislim, ne znaš što se to radi. Ti jednostavno ili imaš posla ili nemaš. Tako je. Da, u ostalom, ako kafana peva umjesto tebe, znači da je to neki hit, je li tako? Pa, normalno. Da. Jel se tebi to dogodilo? Da publika peva, da te nadjača? Kako se nije. To je Milina. Meni se to događa svako večer. Da. Evo vidiš. Ja mislim da je to najveći u stvari uspeh, ono. Pa to je neki adrenalin koji te bukvalno pukne da, ja mislim da 3-4 dana ne moraš da spavaš uopšte. Pa da držite ta euforija. Što je neki osjećaj. Ja sam peo sad u
Arena Zagreb, bilo je negdje oko skoro 18.000 ljudi. Znaš, znam da su svi oko mene, kao ono treba da izađe na pevan, to je bilo kafansko večer. Kao li ti dobro, kao, ti jeste šta je problem, znaš. A oni svi nešto oko mene, ja ništa ne kontam. Ja sam izašao, otpevao. Poslije smo mi otišli negdje u diskoteku, da se to malo zalije, proslavi. Nisam imao nikakav osjećaj toga. Valjda me to toliko puklo da ništa nisam kontao. Kad sam došao u hotel se spustila. I kad sam legao u stvari u krevet i uzeo telefon da gledam ono koliko je bilo tih što su me označili. I kad sam u stvari gledao te snimke, bukvalno sam počeo ono da plačem, a ne znam što plačem. Krenule mi suze, ali, znaš... Pa to je... Onako ležiš u krevetu i suze. Konto šta je, brate, bilo 60. Da. To je isto neka čudni nalet neke emocije. Malo ko doživi, ja moram da kažem, eto, u lično ime, koncerti Lukasa, Miroslava Ilića, pa i nastupi sa Mirom Škorić, eto, svi koji su deo hajpa, prosto treba imati tu čast da ti vidiš tu ljubav i tu celu publiku, podršku. Prosto je fantastično kad vidiš ljubav i nešto što traje. To treba da zaslužiš manje više. Tako je, baš tako. Ne možeš da postaneš... Ja sam to 100 puta rekao, ja baš idem dosta tim trnovitim putem što se tiče moje karijere. Mislim da je to tako najbolje. Da svi pevači koji su svoju karijeru gradili godinama, oni su danas velike zvezde i ti ne možeš da postaneš zvezda preko noći. Ti ako si postao zvezda u godinu dana, ti ćeš toliko i da traješ. Tako je. I to se bukvalno i dešava tako. Da. Tako da bolje da idem polako i postepeno. Pa možeš ti da postaneš zvezda preko noći, ali onda... Da li ćeš moći da živiš sam sa sobom? Ne može to svako ni da iskontroliše, ne zna da se prvo ponaša, a što je odmah kao sad on... Jer dosta njih gledam kojima se to desilo da se postale. Su počele gazdama po diskotekama, traže neke uslove, ne znam nija što. Ja kažem da i deda ti je pio 78. Nemoj da me... Znaš, dao sam primjer nečega. U toliko i toliko sati mora ta i ta vodka. U hotelu moraju da budu crni peškiri, ne smeju beli i tako neki. Ja sam sa svim tim gazdama manje više dobar prijat, družimo svi da sam normalan. I onda mi tako pričaju kao... Neki prohtevi. Ali je to bre realno, znaš. Da. I toliko će i da traju. Baš tako. Znaš, obišla ili obišao je krug toga i njemu se tu završava priča njegove karijere. Pa niko neće to da trpi, ne znam koliko, da se zvezda prosto ide do nekle. To je, mislim, to su neke... Da. A kako komentarišeš tvoje današnje koleginice, koje su baš preko noći postale na zvezde, dobile priliku da... Nikad nikog nisam komentarisao po imenu i prezimenu. Ne moraš. Nekulturno i s moje strane. Moram da budem kavaljer što se tiče koleginice, da to ne komentariš. Dobro, jesu one koleginice, one jesu ženskog roda, ali su ti dalje konkurencije u tom smislu. Kako komentarišeš... Pa ne možemo mi da budemo... Preformulisat ću. Kako komentarišeš to što koleginice kao ženski pol se lakše izdignu nego muškarci koji treba malo više da se iscimaju? Pa... Se potrude. Dođeš u kupaći na nastup i na neku društvenu mrežu i tamo tresneš 2 puta, odmah te zaprate često ljudi, često muškaraca. To ti kažem. A ne ide da ti baš džuskaš, a? Pa džuskam, ali ne polivam se vodom. I ne znam nija šta sve. Da, i eto tako, neko je, možda u nekim trenucima ima više angažmana nego što imaš ti. I treba da ima, mislim, to je normalno. A dobro, pričamo o načinu. Nije normalno, meni nije normalno. Meni na svadbi neće pevati tako neko. Pa neće, ti sad meni kaže da li smo konkurencija. Ne možemo mi da budemo konkurencija jednim drugima. Mi ne pevamo isti dan u istom gradu. Mislim, ja da pevam, ja radim najviše inostrano tržište. Onda kada se završi ta neka sezona, selim se ovdje u Bosnu, u Republiku Srpsku. Tu pevam zašto dođu svi ti ljudi. Ali generalno žene imaju bolju prođu. Pa imaju normalno. Ali vidi, po meni žene manje nastupaju nego muškarci. Da li ih ima manje kvalitetnih, pa imaju manje nastupa ili... Mislim, to što ja vidim šta se dešava u inostranstvu, sad ne znam šta se dešava ovdje u Srbiji ili u Beogradu, pošto ja ovuda baš slabo radim. Da. Imao sam nekih ponuda, ali meni to nije zanimljivo ništa. Kao dođi da pevaš ovdje, znaš, ali to je cena, ne znam, ta i ta, ili da dođeš gradski, kao zašto pevaš u Beogradu.
Sad ovako, ovdje se konkretno radi o ovoj ženi Nati. Da se vratimo na tu priču. Koje je konkretno tvoje iskustvo sad kad se bereš utisak vezano za to takmičenje, ozloglašeno takmičenje? Da li bi savjetovao nekome da se... Da li bi svoje deci rekao sutra? Pa ne bi. Vidi, dosta kolega znam koji su i bili na tim zvezdama. Ti si tu pod ugovorom. Sad, svi oni manje više znaju kako taj ugovor funkcioniše. Da li te ugovor ograničava? Normalno da te ograničava, tu u ugovoru tad je još pisalo, odeš kod brata na svadbu, ne smiješ da uzmeš da pevaš, brate, ako ti ne plati. Aha, da vidiš. Znači baš striktan ugovor. Pa vidi, to je baš ugovor... A o procentima? Pa ne znam, tu nisu procenti. O procentima tipa ako odeš na nastup? Pa to sve dobija. Znači ti ništa ne dobiješ? Pa dobijaš, ali to su mnogo neke male pare koje ti dobijao i pre nego što si postao zvezda. A da li su zapravo... A to uglavnom sad danas prijavljaju neki što žele kao hoće da budu na televiziji, hoće da budu poznati i popularni. To je to. To je samo televizija momenta, ne pevanje zapravo. A ti vamo, posle I sad glavno ključno pitanje je koliko od tih zvezda su zapravo zvezde? Pa koliko, šta možda ih naboriš na prste? Ima ih 10 možda. Da. Ne znam ni da li ih toliko ima. Za mene je najveća zvezda Tanja Savić. Pa, ako pogledaš, da ne znam ko je još... A to je ta sezona zapravo, ranijih prvih par sezona. Pa ko pevao ti zvezda? Oni više i nisu zvezda. Su ljudi koji su počeli da se... Dobri, Rada Manojlović. I Rada, dobro. Vidi, ima i Darko Lazić, sad da ne nabrajamo. Ovo ostalo, znaš, to su... Samo da, što kažem, za Instagram. Dobro, hajde da idemo na ovu smiješnu rubriku sada što ide. A to su, eto, naš kviz koji je vrlo interesantan. A to je Bliz kviz. Šta je za tebe hrabrost? Ja ću reći koji je odgovor posle ovdje smiješan, haha, ali ti reci šta je za tebe hrabrost. Za mene je sve hrabrost, jel? Šta je za mene hrabrost? Sada nešto baš onako... Kao da pišeš poruke znaš kad sad si me toliko zatekla, ono, da. Ovo šta je hrabrost? Ja sam toliko hrabar da nemam tih problema. Ovdje je odgovor, kaže, kad na svojoj svadbi naručiš pesmu Nije život jedna žena? A dobro, okej, da. Da. Pa da, Miroslav Ilić nema de, onda lomiš čaša od kristala. Ili naruči kum na svadbi pesmu, zašto kume na nju baci oko, jel? Eto ti. Prvi sam je ko se mrsio, kao, od kuma za kuma. Ali to je to, bukvalno. Kaže sljedeće, zašto su ružne devojke bolje u krevetu od lepih? Pa ne znam, nisam imao nikad ružnu devojku. A za tebe nije ružna. Kako je to lepo. Dobar odgovor. Lepo me saseko. Kaže, zato što misle da im je posljednji put. Sljedeće, šta posle ručka Schwarzenegger kaže ženi? Ne znam. Astal da blista baby. Astal da blista baby, okej, da. Ja, to je glupo, to ste izdvojili. I posljednji, zašto je vitez Koja ogorčan? Ne, zašto je spor, šta ne? Zato što ga nisu primili u ninja kornjače. Ovo je dobro. I to je tvoje. Jeste. Ajde, stavit ćemo montaži aplauz. Ajde, hvala ti. I kao smeh, kao bar neko se smejao tvojim forama. Dobro. Sad ćemo pustiti drugi deo ovog intervjua, pa da prokomentarišemo i ovu gospođu što se javila u komentarima. Kad prijete emisije, što je počela emisija da se snima, da se zna, ja sam šeđela, gdje podrška šedi, nas je 20 bilo. Ona je došla na vrata i doslovice je rekla, gdje je majka Dušana Vukadinovića? Ja sam ustala, krenula put nje da se predstavim, ma kako je ona, ona me sjeda. Ona me sjeda. Šedi veli tu. I dođe ispred mene. Ispred mene je došla. Ovako, ja sjedim. Ona kaže, ja sam iz porodice, vojničke porodice. I ovako mi doslovice kaže, neka zna, neka čuju svi milionski ljudi da je ovo samo istina. I da ću da stavim ruke moje u vatru, da ću da se zakunem u sve, da sve pričam samo istinu. Kaže, vaše dijete neće proći
u naredni krug ako mi ne date pare. I to mi se, spuštila se na koljena, ovako se spuštila, čučnula ispred mene, da ne bi ostali i čuli. To vam je živa istina. Znači, ja ne želim tu ženu, samo da vam kažem. Jesam li ja imala kakve dodirne tačke, ta je žena na estradu 50 godina. Ja sam obična. Znači, ja sam obična žena. Ja sam obična žena. Znači, ali želim da pošaljem poruku svima da je tamo zmijsko gnijezdo. Ovaj komentar ispod intervjua zapravo žena. Da, ona govori da se i ona isto susrela sa sličnom situacijom, ali ona ovde govori o nekom miniranju u smislu da je njoj matrica bila preglasna, da je morala da se, što ona kaže, dere ili viče u mikrofon, da je čak njena podrška bila šokirana kako to zvuči katastrofa, da su svi ostali pevači imali odmahnute mikrofone da su njoj stavili. Pa vi moguće. Bilo toga, to je konkretno ti kada si bio. Bilo je. Tog miniranja. Pa miniranja imaš i dan danas, ne samo u takmičenju Zvezda. U poslu kojim se ja bavim, ti imaš miniranja. Da. A šta ti najviše i menadžeri pevača i sami pevači. Znam, ali to su mlade duše u većini slučajeva koji dođu negde da žele da postanu neko... To je show biznis i oni to gledaju, ti danas ovde, sutra ne znam nija gde si. Ja sam čovjek s koferom u ruci, danas ovde, sutra ko zna gde. On to tako gleda. I on to počeo da štanca. On više ne bira pevače koji će njemu da prave posao, da mu pune diskoteke, da budu prave zvezde, da od njih pravi zvezde. To se počelo štancati kao novine svaki dan i ćao, njemu je sezona gledana, on to gleda. Toliko mu je bio šer gledanosti. Pa to je. Razumeš? I daj opet drugu sezonu da bude još gledanija. Znači da se svađate tamo u žiriju da to sve zvoni. Da, i još ako slučajno... Pijete kafice i družite se, to nema veze. Ako takmičar odgovori žiriju, to je onda... Onda ga svi napadnu, znaš. Da, to je onda... Mislim, nebulozi mi ti da dođeš, da se takmičiš tamo, oni komentariš kako se obuk. Da. Čoveč. Da možda nema. Pista. Možda dečko nema, brate, ili devojka, nebitno. Nemaju trenutno novac. Oni došli da imaju. Pa mislim da bi sutra imali. U borbi za to. Pa tako, baš tako. Ti ga tamo, znaš, pričaš razne nebuloze, pocenjuješ ga i ne znam. Meni je to ružno. Kako ne? Da, ona kaže ovde, sad baš čitam komentar, pošto je malo duži, naši gledalci će to moći da vide, da čitaju, ali čisto da nama to ne bi oduzelo malo vreme. Ona kaže da je taj nastup konkretno njoj upropastio život. Zašto? Zato što je ona zvučala katastrofa i sada od mogućih potencijalnih poslova nekih, prosto kad su čuli da tako zvuči, ona kaže da to sad uopšte nije... Ja nisam čuo curu tu kako peva. Pa nisam i ja čula to komentar. Ona treba da ode negde u uživoj emisiji da otpeva i da kaže evo ovo ja pevam. Ako ona misli da može bolje ili da jeste bolja, mislim ja tu ne vidim problem. Da. Kaže ona, dok sam sedela i čekala, čula sam momka od... Da je platio da prođe prva 3 kruga. Svi su pevali s udaljenim mikrofonom. Kad sam ja trebala da nastupim, oni su uzeli pauzu. Da je Dragica Zlatić platila? Pa ona kaže, dok sam sedala i čekala, čula sam momka od Dragice Zlatić da je platio da prođe prva 3 kruga. Njoj da je platio, jel? Pa kako? Znači 10.000, je li tako? Jesi čuo ti još neko... To je bilo tad... Da. Znači sad je više? Pa ne, možda je to i manje. Možda i manje, da. Sad je to već, viš da se to štanca, možda je 2, 3. Da. Kako komentarišeš, evo, konkretno naša baš novinarka Hype televizije je u jednom intervjuu, kada je bila grupna izjava sa ostalim kolegama, ona je baš postavila to pitanje vezano za tu tužbu koja je odbijena Snežani Đurišić i ona je bukvalno napala našu novinarku u smislu da je izređala. Pa napad je najbolja odbrana. Kada tužbe nema. Vidi, ja sam zato da ta žena koje se to desilo i cura koja je pevala, jel, to su majka i čerka. Ne, ovo je majka i sin. Majka i sin. Pa nebitno bilo ko. Dođu, evo, emisije, slobodno emisije, možda pričaš šta hoćeš. Naravno. Bar kod nas nema cenzure. Dođu da pokažu poruke i onda nek ona to uzme pa nek demantuje. Apsolutno, i svi naši gledalci znaju da zapravo Hype televizija je objektivna po tom pitanju i mi volimo da čujemo i jednu i drugu stranu i... Dođite ovdje, ispričajte koja je vaša priča, pokažite vaše dokaze. Naravno, ne postoji tabu tema. Šta je problem? Da, prosto bavimo se aktualnim temama. Ja bih voljela da čujemo obe strane, iskreno.
To bi bilo jako zanimljivo. Dobro, ajmo na posljednju rubriku za večeras, a to je Show Blitz. Ovo su 5 brzih pitanja gde odgovaraš samo sa da ili sa ne. Stop taster je tu. Ukoliko ne želiš da odgovoriš na neko pitanje, pritiskaš taster i tako prekidaš emisiju i to je to, gotovo. Dogovoreno. Jesi spreman? Da. Nemoj, a ovako. Prvo pitanje, da li je istina da si bio medijski zabranjen nakon odustajanja od takmičenja? Moguće. A ne, mora da ili ne. Pa nisam baš pisali, vide, neću da lažem, nisam bio medijski zabranjen. Nije bio zabranjen, ali si se povukao. Ali da, povukao sam se iz medija uopšte. Posle, možda kad sam ja rekao da neću da više dolazim na takmičenje, onda moguće da malo... Su umanjili. Umanjili, da. Koliko se ljudi generalno plaše, sada brzinski sam da skrenem... Da ili ne? Da, koliko se ljudi generalno plaše tog mraka, medijskog mraka, da neće, da se ne zamere možda produkcije ili tako dalje? Plaši se mnogo. Mnogo se plaše, ja. Mnogo, a mislim... Da, pa logično. Kod tebe je joystick. Da. Ti upravljaš. Pa tako, zato na hajpu je procesor. Da. Joystick, ali ima više igrica, tako da. Tako je, da. Sami birate. Drugo pitanje, da li je istina da tvoja porodica nije znala za lažno hapšenje? Pa nisu znali. To je bilo ono... Znači, to je istina? Pa nije niko znao dok nisam došao kući, ja sam došao kući negdje ujutru sa snimanja spota. Čale me zvao, ne znam nijekoliko puta, ja se nisam javljao jer sam snimao. Konta šta me, ne zove me nikad, šta hoćeš sad, šta se desilo. Mislim, šalim se. Brat je znao Šta me zoveš sad hapse me? Nisu znali, pa da. Pustite li ljudi da me uhapse pa me zovete? Sutra dan meni priča otac, kao njega su zvali, sva moguća rodbina je njega zvala. Ali svi su okolisali, kao, šta ima, kako si? Znaš, niko da pita, onog tvog majmuna uhapsili, šta je bilo, šta se dešava? Da, ima nešto malo. Kako je narkokarteli, brate. Neki drugar mi je pričao kako su mu pričali tamo kod mene da ja živim, kao, jesi vidio ti, brale, šta on radi? Ovdje kao vodi jedan život, tamo drugi, kao ima bazene, bre, ima teniske terene u dvorištu. A ono iz spota? Znaš, ono iz spota, brate, kako su me hapsili, pa se vide teniski tereni, ovamo bazeni, znaš. Kada se vide, a? Kakav je ono prevarant, znaš. Da. A ovamo kuća, posao, porodica, deca. Ljudi mnogo veruju, da. Pa jeste tako, Nećemo mi mnogo da otkrivamo, sad to ćemo za sljedeću emisiju. Da. Sljedeće pitanje. Da li je istina da si odustao od takmičenja zbog nefer igre? Kaže Znaš kako, nefer igra, a ti si fair do kraja. Da. Kako sam ovo lepo sročila. Jesi. Ja jesam vrlo inteligentna. Da. Mogla da budeš. S tobom onda. Mogla da budeš. Da. U poređenju s tobom onda se baš istaknem kad je ta inteligencija. Jeste, pogotovo kad je ovo ovako nefer. Hvala ti puno, Mirko. Nama je bilo prezanimljivo. Čuli smo neke detalje, prosto iskrene detalje, što mnogi ne bi rekli. Ali ti nemaš šta više da izgubiš, ti si sam svoj šef. Pa radi čovjek u inostranstvu, baš ga briga. Ti imaš let za pola sata, što te briga. Pa nemam za pola sata, imam za neki sat i po. To je to. Pa nema šta, rekao sam šta sam imao, nema šta da krijem, to je to. Tako je. Ako nešto kriješ, to verovatno lažeš, jel? Da, pa sigurno. Normalno. Pa ne, ovog pošto... Pa se sam zapetljaš posle, ne znaš šta si i da li si... Najgore kad lažeš pa ne znaš da ponoviš. Meni se stalno dešava. Kad je, kako je, ja ne mogu. To ima veze i sa inteligencijom, kao što sam malo pre rekla. Ne mogu da ponovim kad lažem, onda kao što sam rekla, ako kažeš istinu, pa proći će. Ili zapiši. I onda posle opet kažeš tu istinu, ali drugačije. I onda kao laže. Onda kaže ne, to je bila moja sestra bliznakinja. Pa dobro, vas ne možete da se to nisam ja, to je njena. Ja moram da kažem jednom, bila sam klinka, to je bilo mnogo, mnogo davno. Mnogo davno. Zove mene dečko i kaže, ti si mene slagala, bila si tu i tu, rekla si da sam u kući. Ja kažem, sram te bilo. Tolika ljubav, a i dalje nas ne razlikuješ. To je bila moja sestra bliznakinja. I tako sam se iščupala. Evo sad ako čuje to. A koji dečko, samo mi reci? Koji od? Da znaš da ponoviš to? Ne moraš, to bivši je. A ta prozivka? Pa sad je bivši, definitivno. Posle ove priče, definitivno. Mnogo davno.
Hvala ti puno još jednom i na iskrenosti i mi cenimo takve ljude poput tebe koji prosto daju neku... Nije sve na prodaju prosto. I to je poruka koju želimo da pošaljemo. Nije sve na prodaju i da se cijeni taj kvalitet, je li tako? I hvala ti što si bio na Hype televiziji da pošalješ tu poruku sa nama prosto. Hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo. Nama takođe. Za sam kraj da se zahvalimo prijateljima emisije Voda divna, koja nas osvežava celu emisiju, zahvaljujući kojoj smo mi divne. I naši gosti. I naši gosti, naravno. Za sve one gledalce koji nisu ispratili večerašnju emisiju, uvijek je mogu pogledati na YouTube kanalu Hype TV. Također se pratimo na svim društvenim mrežama, Facebook, Instagram, Threads, TikTok. Nemojte da zaboravite da čitate ekskluzivne vesti na portalu Hype TV RS. Obavezno pratite bosanski kanal Hype TV BiH i vidimo se sljedećeg petka u isto vreme. Ostanite uz nas. Bravo.